U holu Gradskog kulturnog centra Užice otvorena je izložba slika Milovana Dagovića iz ciklusa Tragovi identiteta. Milovan Dagović Dago rođen je u Užicu, u Sarajevu je završio umetničku školu, diplomirao i magistrirao na Akademiji likovnih umetnosti. Radio je kao profesor vajanja i crtanja u umetničkoj školi u Užicu, a danas živi i stvara u Subotici. Milovan Dagović dobitnik je nekoliko značajnih nagrada i priznanja za svoje umetničko stvaralaštvo. Tri decenije života i umetničkog stvaralaštva Milovana Dagovića od 1992. do 2022. ispričane su kroz ciklus radova koji su u tom periodu nastali i tako ostavili tragove identiteta ovog umetnika. Ja sam prognan iz Sarajeva tim ratom i tako dalje. To je jedna teška priča i kroz ove crteže to sve vreme i provejava. A to je jedan ciklus koji jednostavno beleži neko moje vreme, gde sam sve bio, šta mi se sve dešavalo, i ovi crteži su hronolog nekog vremena tog samog perioda i sve to je prikazano kroz tu priču. To je to, kad me neko pita odakle si, ne znam šta bih rekao. Ja sam se rodio u Užicu, pa sam otišao u Sarajevo, živeo tamo nekih 23 godine. Onda je izbio taj nesretni rat, pa sam bio u Čačku 9 meseci kao izbjeglica u rođenoj zemlji. Pa sam onda otišao u Sombor gde sam živeo skoro 4 godine, pa onda za Beograd gde sam živeo zadnjih 25 godina, onda dođe ova korona i mnoge druge okolnosti u mojoj porodici i onda sam se našao u Subotici. Sad tamo živim već 2 godine i 8 meseci, ne sviđa mi se u Subotici zato što je to totalno jedna druga sredina, drugi pristup, druga kultura, drugi način življenja. To je nešto totalno drugačije u odnosu na moju prirodu. Tako kad me neko pita odakle si, ne znam šta bih rekao. Najviše sam iz Užice. Sem što je rođeni Užičanin Milovan Dagović, koga Užičani znaju kao Dago, 16 godina bio je i profesor u Užičkoj umetničkoj školi. Izložbenu postavku Tragovi identiteta, prethodno prikazanoj u Užičkoj gradskoj galeriji, priredio je ovaj umetnik sa svojim učenicima. Izložba je pokretna i ona je već bila u nekim centrima, bila je u Teri, u Kikindi, bila je u Požarevcu, bila je u Bajnoj Bašti, bila je u Gradskoj galeriji u Užicu sa moja dva učenika. Tematski smo se mi povezali, jer je u pitanju i geometrija kao neki oblik izražavanja i pre svega tu je linija. A linija je tačka koja se kreće u prostoru, kao što sam se ja kretao u tom prostoru koji je meni nametnut tim ratom koji je, nažalost, tako krenuo, ispao, i to je jednostavno hronološki zabeleženo kroz ove crteže. I u Užičkom gradskom kulturnom centru izložbu profesora Dagovića otvorili su njegovi učenici. Bio mi je profesor u srednjoj umetničkoj školi i od tada sam imao priliku da se upoznam sa njegovim radom. Ova izložba, odnosno ovi crteži, su u suštini nastavak jednog koncepta koji profesor Dagović razvija, možemo reći, i nekoliko decenija od kada je izbegao iz Sarajeva. Ovde, uopšte generalno u njegovom radu, mi možemo sagledati od uticaja, dakle, ruskih konstruktivista, geometrizacije i generalno nekih arhetipa i simbola koji su svima nama, na kojima se svi nekako možemo pronaći i pronalaziti i dan danas tražiti sebe u neku ruku. Dago je naš profesor, iako smo mi već i dugogodišnje kolege, taj odnos profesor-učenik nikad ne nestaje, jel tako? Mi smo i dalje, onako, gajimo jedno duboko poštovanje prema Dagu. Dago, kada je došao u umetničku školu da predaje, mi smo tada bili neka druga godina, čini mi se, umetničke škole, i već tada je se formirala ta neka Dagova družina specifična, koja i van nastavnih aktivnosti, to jest, da, van nastavnih aktivnosti, tako da se izrazim, sa Dagom nastavila to, pod znacima navoda, stručno umetničko druženje, tako da smo odlazili u njegov atelje i odlazili u plener da zajedno sa njim slikamo i radimo. I tada smo se prvi put, ajde da kažemo, uživo susreli sa tom nekom vrstom apstrakcije. Tada je to nama bilo čudno. Umetnici, pogotovo mladi, prva, druga godina, veruju jedino u Leonarda i Michelangela i u nekakav realizam. Ali Dago je učinio to da polako počinjemo da shvatamo i naučio nas je kako da razmišljamo i gledamo i čitamo to neko apstraktno delo. I mogu reći da je on, pored
profesora Terzića, koji ne vidim ga ovdje, možda je otišao, ovaj, sigurno imao velikog udela, što i ja se sada ovaj, u jednim delom bavim apstraktnom umetnošću. Dago, crtež jeste karakterističan i sad, ajde, nismo istoričari umetnosti, da nešto njega mnogo analiziramo i ovaj, pravimo koje kakve teorije, ali svi znamo da kada pogledamo taj Dago, da li crtež ili skulpturu, odmah ćemo reći to je Dago. To možda na prvi pogled deluje, kada tako kažem, da je to sad kao crteži su isti. Ne, naprotiv nisu. Ko poznaje Dagov rad, vidi da Dago konstantno iz godine u godinu menja taj nekakav i pravi nekakav novi ciklus radova i svaki put je taj ciklus specifičan, svaki put ta neki novi likovni element preovladava na njegovim radovima i što je jako bitno i što se meni dopada tu kod njega jeste da uz te likovne elemente koje on gradi na određenom formatu postoji priča u nazivu rada. A davno se sjećam tih dana dok sam bio student i učenik da je Dago pričao da je jako bitno imati nekakav koncept, nekakvu priču. Tada će rad dosta dublje zaći u publiku i publika će bolje razumjeti sve to. Iz tragova identiteta Milovan Dagović, kako ističe, odlazi u totalnu apstrakciju sa vremenom trenutno prisutnim. Jer vidite, vi imate svaki dan toliko turbulentnih događanja i vremenskih i ljudskih, pa i političkih, ako se osvrnemo na neku svjetsku priču. Jednostavno, sada neki drugi ljudi na nekom drugom ćošku sveta doživljavaju neke stvari koje sam ja doživio kada je bio rat na našim prostorima, nažalost. I jednostavno vi imate, pogotovo umetnici, oni drugačije osjećaju i primećuju svet i beleže ga kroz svoj likovni jezik, kroz neku prizmu koja je njihova. Tako da ja pripadam tom svetu i jednostavno mi smo neki beležnici vremena. Deo svojih slika nastalih u ciklusu Tragovi identiteta Milovan Dagović poklonit će svom rodnom Užicu, ustanovama kulture i javnim gradskim ustanovama.